Sačekaj, Gdje ste bre ljudi? Danas ću vam pokazati kako mi igramo na novi server. Server se zove Summercraft Z, izvinite. Evo, sa mnom je moj drug koji se zove... Darkaša. Eto, vidjeli ste. I mi sada tu... Ipak, kad sam hitra game, samo sam promijenila. Šta je ovo ljudi, neko je bacio ovo. To sam ja. Mi samo sada pomažemo ljudima da skupimo levele, da enchantuju stvari. Zašto imamo previše bočice. Da, zašto želim da se pitate? Zato što će vam sve pokazati kako dobijete novu server bočice. Da. Uključite se na ovaj server, link i ime će biti u deskripciji. Samo evo, imate besplatne stvari koje god želite. Svi ljudi na ovaj server ne znaju ovo. I zato mi pomažemo. Eto imate baklja, kofe sa vodom, gvozdenih blokova, eto sve imate. Ajmo sad da skupimo, dajemo ljudi. Sad mi je bilo dosadno i zato smo odlučili da snijemo klip. Od dugog vremena kad nismo snimali klip. Da. Da, još ovo i poslije počet ćemo. Od jutro s ljudi počinjemo preživljavanje, da znate. Da. Ja se teleportuj do kuće. Dobro, brate. I ja ću isto. Mi smo već napravili jedno F, ali nije bilo dobro. I sad napravili smo ovo. Da. I evo vidite. Naš F. Izgleda da smo pravili, ovaj put smo pravili jedno pola sata. Više bre, brate. Ovaj pot, a ja sam pravio ovo sam ljudi, Lele, ovaj zid. A pot smo pravili zajedno. Eto vidite. Ovo je naša štala, ovo je naša kućica. Evo kućice. Evo tu sjedinjamo kad mi se jede. Ajde brate da jedemo. Da, i tu u ovom serveru imate Minecraft animacije. Brate, ljudi, ja sam smenio nik. Moj nik je bio Serkov, sada mi je Jep114. A na mog brata je bio Hydra Games, a sada mu je Darkaša. Mi smo naći na ovaj server, ljudi. Ljudi, malo šala. Evo naše kuće. Ljudi, hoćete malo muzike, bre, ajde malo da slušamo muziku. Šta da slušamo, šta mislite? Gdje si bre, gore? Slušam muziku, brate. Važi. Šo, ljudi. Ajde. Ko je stavio kuć? Ljudi, da vi kažem nešto. Ja i moj brat ušli smo na server i neko nije dao game modera, evo možda vidite. U stvari imaju svi game modera na ovom serveru. Da, tako je se stavio. Ljudi kucati samo GM1 i dobijete game modera. Ako kucati G.2 onda niste game modera, onda ste... Da, tako je. Eto, slušajte muziku, aj malo da igramo. Izvinite! Brate bre, šta radiš? Šta smo uradili, ljudi? Evo, ovo je naša štala. Brate, pobegla je svinja iz štale. Da, ljudi, ovo su naše svinje koje jaš. Brate, da ti kažem nešto, znaš što? Šta? Tvoj konj je porastao. Jej, moj konjić je porastao. Hoćeš malo moj Johnny XP kuca. Važi. Evo. Neće. Eto naša... Eto. Brate, kuda je tvoj pas? Ne znam, mislim da... Pobegamo je. Niko!
u stvari ovo je Johnny, moj pas. Gdje je moj pas? Čekaj, sad ću da vidim gore. Niko, gdje si? Ljudi, ajde spavamo malo, bre. Evo, ja sam izmislio ovo na ovaj server, možda sedite, ovako. Evo, vidite kako ja sedim. Evo i moj pas je tu. France, kaži A. Neću, pasu bar kaže sin. Ha! I ljudi, ovo je naš Tigo, peti epizoda i čao ljudi. Mi smo završili, produžit ćemo ovu. Ćao! dođi.